Evo nas godinu i po dana posle intervencije, naime kod našeg pacijenta, koga ste možda već videli na YouTube-u ili na Facebooku, koji se hvalio kako je šta bio kod nas, sad je došao ponovo posle godinu i po dana da malo vidimo tu šta se dešava u ustima, skinuli smo rad da vidimo kako izgleda zubno meso oko implantata, pokazat ćemo vam i to, da napravimo kontrolni snimak kod nas u ordinaciji, da imamo da vidimo kakva je kost oko implantata i pošto je to sad sve ok, mi mu vraćamo zube, nazad šrafimo zube i on ide dalje njegovim putem i vidimo se do godine ili već kad se budemo dogovorili, možda i ranije. Uglavnom, sad ćemo da pitamo i njega malo, pošto sad već ima neka iskustva, godinu i po dana je sa zubima, da vidimo kakav je to bio posao, jel ste se pokajali što ste radili ovde uopšte zube, ili je to bilo okej, ili kakva su sad ta neka iskustva posle godinu dana. Pa da vam kažem da je koštalo i 10.000, znači, ne bi se pokajao. Da. Eto što nije bilo 10.000, ali dobro je. Vredi svaki euro. Da. Znači, osjećam se kao da sam se rodio sa njima. Da, zaboravili ste na zubu, u principu kao da ih nema, jel to je jako bitno da pacijent više ostane. Znači, kao da su moji, ali mene bolu. Da. To je velika prednost. Da, jel da, nema bolova sam. Nema. Da. Kako s higijenom, uspevate da održavate to sve? Da. Imam ono... Water jet, ono nešto... Pumpicu, ono. Pumpicu, da, što prska vodu četkice, to je jako dobro za održavanje higijene. Da, i možete da hranite hrana, žvakanje i to kako... Sve, da. Ide, ono sve. Sve ide, ma... Kao moji zubi da su. Da, može jabuka nekada se pojede, tako i kuj. Može, bez problema, jel? Jedan kikiriki. Da. A meso... Pistaci jede. Da. Samo kost nisam još jeo. Da, nemojte kosku, znači za to ne garantujemo, ali za hrstvo meso i to može, jel? Sve može. Da. Znači, mnogi vas ljudi pitaju kad vide, pošto ste pre imali proteze... Htio bih da pozdravim moje radne kolege. Aha. Znači, Sulju, Veljka, Stevu i Seada. Da se ne plaše, još jednom im govorim da dođu, da samo ne gledaju emisije. Neko da dođu i da skupe hrabrosti, jer uopšte nije ništa kako oni zamišljaju. Da. A takođe i moga komšiju i komšinicu Zoru, da što prije dođu ili se neće pokajati, pošto se ja nisam pokajao. Eto, imamo mali pozdrav ovim putem. Pa dobro, za moje šinđene. Da, ok, za vas. Tako da, eto, to je sad, posle godinu i po dana, da malo smo se videli, da vidite i vi kako je, šta je, dosta težak slučaj bio, dosta tanke vilice, tanka, donja pogotovo, gornja nešto malo bolja, ali isto smo se dosta onako... Godina proizvodnja. Da, pa dobro, nije godina proizvodnje i to što kažete, ali ima i starijih, da kažem tu pacijenata, ali šteta da nosite proteze koje su nestabilne ako možete da imate neke zube s kojim možete normalno da funkcionišete. Druga je situacija kad čovek jede tečnu hranu, a kad jede suhu hranu. To je jako velika razlika. Da. Znači, ja se ne... Nijekom slučaju nisam pokajao što smo uradio ovo. Da. Pa eto, dobro je. Odlično, znači tako da je to meni isto drago da smo nešto uradili, pošto ste imali tih proteza nekoliko menjali, pacijent nam je pričao i sad rekao ja sam baš potrudio, rekao ajde da vidim stvarno da li mogu nešto, i eto to je to došlo na kontrolu, tako da znate da može to da bude sve okej i nije ništa strašno, pa da. Ništa. Pa da. Idemo dalje, hvala, lajkujte nas ako vam se sviđa, subscribeujte se i pratite nas, idemo dalje. I društvo požurite.